lokalnim turističkim organizacijama u Vojvodini, pokrajinska vlada dodelila je 2,7 miliona dinara za poboljšanje uslova rada u ovoj godini. Koliko sredstava je dobila turistička organizacija opštine Bačka Palanka, to zna naš Miroslav Karanović. Miki, dobro jutro. Reci nam kako će novčana sredstva biti utrošena. Milenko, Senka, dobro jutro iz Bačke Palanke. Turistička organizacija naše opštine dobila je oko 700.000 dinara. Sredstva će biti usmerena za stručnu praksu i tehničko opremanje. Detalje nam donosi Milica Stojisavljević, ona je direktorica. Dobro jutro, hvala što govorite za RTV. Svaki vid pomoći je dragocen, rekao bih. Dobro jutro svima. Tako je. Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam je prepoznao u poslednje vreme našu potrebu za mnogim stvarima koje idu kroz konkurse. Svo ovo vreme, u prethodnih 5 do 7 godina, nije bilo konkursa koji su izlazili baš za turističke organizacije. U zadnje 2 godine to nije slučaj, dakle, pokrajinski sekretar je prepoznao potrebu turističkih organizacija za određenim stvarima i svake godine daje po konkurs 2 samo za nas. Sad u decembru, dakle, 2022. godine, izašao je konkurs za bespovratna sredstva lokalnim turističkim organizacijama za stručnu praksu, odnosno usavršavanje lica sa Nacionalne službe za zapošljavanje kroz stručnu praksu i računari, odnosno tehnička oprema, jačanje takvih kapaciteta turističkih organizacija. Mi smo konkurisali na oba. I naravno dobili smo sredstva. Rekla bih za ovu stručnu praksu da je veoma važna. Dakle, sva ona lica koja kreću, završili su fakultet, diplomirali i očekuju neki posao, a jedan od uslova je uvek neko iskustvo. Upravo to iskustvo je veliki problem za zapošljavanje, a ova mogućnost mladih ljudi jeste da steknu neko iskustvo i da po završetku ove prakse dobiju, znači, sertifikat o završenoj stručnoj praksi koja će opet upotpuniti njihov CV za nadalje. Lice koje smo mi primili počelo, evo sad već 1. januara, odnosno posle praznika, i to će trajati 12 meseci. Sredstva koje su nam odobrena su 572.400 dinara, dakle to je 47.700 dinara bruto mesečno i dakle 85.000 dinara za računarsku opremu. Mi smo zaista zahvalni, ovom prilikom želim da se zahvalim pokrajinskom sekretaru za ovako dobru podršku, nama to mnogo znači. Mi kao turistička organizacija zaista ne propuštamo ni jedan konkurs koji daje ili država ili pokrajina. To je nama jako bitno, jer da se finansiramo iz drugih izvora, jer ovo što mi imamo u planu i što bi voleli, a nisu sredstva od osnivača dovoljna, tako da nam je svaka pomoć veoma značajna. To će naravno veoma značiti vama u daljem radu i pomoći da se Bačka Palanka što bolje predstavi na toj turističkoj mapi. Dobro ste radili prošle godine? Pa jeste, zadovoljni smo. Nismo dostigli onaj maksimum od 2020. godine, ali u svakom slučaju je bio porast, beleži se porast noćenja broja turista. Mi smo uglavnom opština koja ima jako dobar geostrateški položaj i tu su neki tranzitni turizam uglavnom i poslovni turizam. Su dve grane turizma koje su kod nas jako zastupljene. E sad, ono na čemu mi radimo je da te turiste u tranzitu zadržimo. Potrudit ćemo se, dakle, da ova godina bude bolja od prethodne. Kažem, nismo dostigli onaj maksimum u 2020. ali to je ona korona doprinela kad ljudi nisu mogli da izlaze, pa su svi smešteni kapaciteti bili popunjeni. Ali smo u suštini zadovoljni, beležimo opet porast broja noćenja. Dosta planova i za ovu godinu, brojni sajmovi, Beograd, Ljubljana, Banja Luka. Već nama sajmovi kreću već u februaru, nešto je malo to pomereno, uvek su kretili druga polovina januara. Sredina februara čeka nas Ljubljana, gde idemo već prethodnih 10 godina, zajedno sa turističkom organizacijom Vojvodine, i imamo Beograd u drugoj polovini februara. Takođe zajedno na štandu sa turističkom organizacijom Vojvodine, znači tu smo sve opštine iz Vojvodine uglavnom,
i planiramo eventualno još Beč, to ćemo da vidimo da li ćemo uspjeti otići, nešto nam se i poklapa i naravno Banja Luka je tu u prvoj polovini marta. Hvala puno. Kad sve to prođe, naravno vidimo se. Ponovo znam da si lovac, žena lovac. Imamo tu temu u okviru jutarnjeg, pa nastavi gledaš RTV. Senka, Milenko, za sat vremena nova priča iz Bačke Palanke. Da, mi za 3-4 minuta pričamo o lovu, kao što si rekao. Da, hvala Mihi. Pored tih tvojih, pored prvobitnih informacija koje su bile tema uključenja, hvala na ovoj informaciji, vrlo retko i lepo za čuti i videti kada je žena lovac.